Najbolji ortaci. Dobrodošli u klub. I gde ste ortaci? Pošto ovako nema pregleda, pa sam stavio naslov sa Lazićem i stavio sam na thumbnail. Učim vas danas kako da svirate harmoniku što sam ukrao od Lazića, pa ajde, uživajte u video. Hvala. Viš, znači uzmeš C, beta 8 i povučeš ovako, viš. To je jedan od mojih omiljenih džunglova, pa ovo radi. Viš, tako treba. E, ajde ponovite sad. E, sad opet, znači, uzmeš ovo i pomeraš ovako, viš. I moraš ti da igraš isto. Viš, ovo sviram od svoje 22. godine. Ono podsjeća na francusku uvertiru. Šta radiš, sine? Uči mi da svirim harmoniku. Si normal? Gde si, sine? Gde si, bre, brat moj, alo? Jebote, tri videa sam sam, šta ti je, bre? Da te vidim, pitaju ljudi, gde je Lazić, šta se dešava? Pa tu sam, bre, ljudi. Pa tu sam. Joj! Koliko se kaže, majde? Pa tu sam, bre, ljudi. E, kako ti se sviđa ovo moje čudo malo, a? Pa koliko košta, sranje. Ozbiljno? S obzirom na to, šalim se. Vrh, ovo mi je jedan od omiljenih instrumenta, pa bih voleo da naučim, a srećo moj najbolji prijatelj ume da svira ovo. Tako da u današnjem videu, ortaci, Lazić mene uči da sviram armoriku. Tako je, armoriku. Tako da, aj sad intro. I gde ste ortaci? I ortaki, ovde najjači ortaci. Jebeniki, kako ćemo da sviramo ovo, bre? Gde je Lazić, gde je? Tu sam, bre. Šta plače, bre? Znači, nema šta, moraš da vučeš da bi se čulo. Plače ti, Tako da, valjda će do kraja videa da napravi Mozarta od mene. Mozart ne svira armoriku, bravo. Tako je, znači, cilj mi je da Ćofija što više edukujem i da on postane dečko virtuoz. Jer ima talenta, stvarno, i vidjet ćete sve. Let's begin. Dobro, dragi moj učitelju, koja bi bila prva lekcija da ja počnem da sviram? Pa gledaj ovako. Pod broj 1, harmonika, jedan divan instrument. Jel da ga gledam kao ženu, onako? Moraš da gledaš, znači, to je meni jedan čovek rekao kad sam ja počinjao. Znači, gledaj harmoniku kao ženu, kao devojku. Ženu. Kao ženu. Žena, mlončanić. Rekao mi je, moraš svaki dan da budeš s njom, moraš da je miluješ, da je dodiruješ, da je... To je taj položaj kad svirate, vi ste kao u zagrljaju, znači to je bukvalno vođenje ljubavi sa instrumentom. Znači, pa ništa, onda u nazivu klipa imamo seks sa harmonikom. I onda se ljudi pitaju što ne on devojku, šta će mi, šta bude. Ko? Ništa, ajde da započnemo sa prvom lekcijom. Da vidimo, možda ovo postane i serijal, ako se ljudima dopadne. Tako je, možda i neki freestyle uz armoriku. Tako je, možda može nešto na kraju klipa. Vidjet ćemo. Znači, imate ovaj divan instrument. Ljudi uglavnom imaju neke predrasude kao seljački instrument, ja, ovo, ono. I onda ti uzmeš, odsviraš mu ovo, brate. I ti si u Parizu, brate. Uga toranj Eiffelov je, bote. Uga za Eiffelov. Tako da nemojte, ljudi, da imate predrasud, da je jedan divan instrument. I danas ćemo mi i Fiću da učimo šta bismo... Narodna muzika, a preziva se Guerini. Pa Italija, brate. Što ne piše Pavlović. A brate. Rodoljubović. A ima to posebno, Italijani prave baš za ovo podneblje. Zato sam ja rekao da... Ha ha ha!
bacamo freestyle, slušajte. Bacamo sada ovdje freestyle, ovo mora da kida priznaj i ovdje sada slušajte, molim vas, ovdje se svira, brate, harmonika. Ovo je stvarno dobar instrument i ovo je kao neki ornament, možda ga staviš tamo na plafon, ali nema veze, harmonika je zakon. Kako je laki, da li to svira, rockam freestyle poput vampira, ne, ovo stvarno jeste dobro i sada, brate, ima vas mnogo, ako hoćete još pišite komentar, ali sada ovo je instrumental. Tako da, ajde da te ja naučim jedno užičko kolo. Šta vi mislite o tome? Zato što u nekom klipu si pevao, jel' tako? Da, ja gledaš, pratiš klipove. Pratim, moram da pratim, da ti omiljenog YouTubera. Možemo i da krenemo, ako ga pevušiš, da kreneš i da ga sviraš, jel' tako? Ajde. Znači, evo kako bi trebalo da zvuči. Ima milion verzija, ali ajde neku ono, da kažemo, osnovnu koja kako bi trebalo prilike da zvuči. Znači, A dur ti je to. A dur, baš. Baš. Kako ću ja da se snađem? Ajde, brate moj, da ti prepustim ja ovu moju devojčicu. Tako da... Da se opašem. Ovo imam da, znači, da te vežem, znači ne možda i bežiš. Ne mogu, ogromna leđa imam tebe, da, ne možda. Ili stomak, nisam siguran. Evo. Oba. Evo može, a? Ne. Okej, okay, znači tu smo. Ako namesti se lepo, moraš, znači, opusti se, opusti telo, buras. To je to. Bravo, bravo, dobro je. Odlično si. E, kako bi ti držao ruku, brate, za početak? Pa ako gledamo, znači, kao da se ophodim kao prema devojci... Odmah u sredinu pičiš. Odmah u međunožu. Kao da... Jao, bre. Okay, nikad šajem. Harmoniku posmatrati isto neće. Bukvalno, pa šta si mislio? Okej, okay, znači, za početak, ne moš da držiš ovako, bura, znači, ne nosiš je nigde, imaš je, to je to, lagano. Opušteno ruku, znači moraš i ovim prstom da sviraš i njega staviš. I njega stavim, dobro. Bravo, znači taj, ja to je taj sam. Ja bih rekao sam pravi armorikar. Znači, ali moraš samo malo da, možeš da opustiš ruku, razumijem. Polo mi bi znači, zbog. Opuštena ručica, opušten, lagan, ajde, to je to, bravo. Stavi, ne toliko opustio. Au, bata umro, bravo. Ajde. Znači, to je to, bravo. Imaš ovo su ti ovdje registri, menjaš zvuk tu, znaš, može ti zvuči ovako, može ti zvuči ovako. E, tako, hoćeš to. Tako. Prvo, onaj osnovni deo, ono, ram, pam, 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 ajde. Pam, pam, pam. I da bi dobio zvuk, moraš da vučeš ovo levo. Dobro. Ajde. Vuci, Dragane. Znači, evo, ja ponovi ovo što ti ja odsviram. Ja vučem. Da. Ajde. A šta vučem? Znači samo vučem. Kad vučeš onda dobijaš ton. Kao što ti treba dah, da disanje da bi pričao da bi. Ajde. Aha. Znači koji si to... Jesi gledao ovo što... Pa te bra, fokusiram se da vučem. Realno, imaš brate milion stvari. Levom vučeš, desno sviraš i levom sviraš. A samo ja da skapiram koncept. Znači, koje si, šta si... Od ove krećeš, vidiš, to ti je cis. Ova. To je cis. Da. Dobro, ova, koja još? Ta, pa ova. Ta, pa ta. Pa. Ova. Znači, tam. Aj, samo to, tam. Ček. Ajde. Ček. Možda vuče. Aha. Pa ova. Aha. Ček. Dobro, prve tri si ubo, bravo. Čekaj. Tri. Zvučim kao Blazeru. Ja posle pušenja ladne kuće. Ja. Ali i dalje ovo ne može stoji ovde, ovaj palac. Znači to ono što malo... Ajde, dobar si, ajde.
Od ove, od ove. Čekaj, nije ovaj to. Ali šta je dalje onda? Idemo. Vuci. Gledaj bre, gledaj šta pa ti nemaš da gledaš mene. Pa ružan si. Jer mi piše u faci burazeru gde svira, jel? Znači, ide. Iznerviran. Od ove, braco. A ova buraz. Pa vratiš na ovu. Vratiš na nju. Dobre, bravo, bravo, kakav učenik. Imam ga, kakav učenik. Kako lakše da vučem, jel imaš savjet neki? Pa znači... A samo ovde gore da vučem, a? Ne, bura, spusti ovako. A zato ti je. Zato? Znači, buraze... Sat, čukica, ne, može sa satom, buraz. Čekaj pa, a ne može? Ne može da radiš ove duhovne, nematerijalne stvari sa čukom od 500 evra. 500 dinara. Znači, samo brojanice na rukama. Da, bolje sviraš kad imaš dan. Ok, savladao si taj prvi deo, znači tan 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 i onda dalje imaš. Aha, kako bolje vučeš sad. Da, vučem se. Čekaj samo da, koje su, jesu ove? Od kojih počinješ? Oda. Ćemo neki beatbox, brate, a? Može. Uz tango neki, a? Baš. Malo emocije, malo strast. 1, 2, 3, i... Video, ostavite like, subscribe. Nisi loš učenik, brat. Hvala, ali nisam ni dobar. Buraz. Bukvalno ništa danas nisam zovu naučio. Buraz, znači... ništa naučio nisam. Mrvicu znanja nisi prisvojio, brat. Bukvalno, pa ne znam do koga je onda, bolje da se zapituš. Brate, ne znam. Znači ja sam imao, znaš koliko učenika, brat? Koliko? 1200? Jedno soma i po učenika, brate. Sve vrhunski virtuoz. Znate Kemiš onog, pa Lazić ga je učio. A da, to je... jedan od mojih učenika, da. Dobar. I bilo je dobro ovo za prvi čas. Ako hoćete nešto još sa harmonikom, freestyle-ove i to, pišite dole u komentari ako imate neke ideje za video. Ja se nadam da se vama dopala ova moja devojčica ovde, moja ljubav. Kako bi ti odvalio ribicu? Alo. Inakstanje ruke de genu. Tako da, write down comments below, a mi drugari se vidimo u nekom od narednih videoklipova. Ako vam se svidio video, bacite subscribe, like, svideo video, share, svideo video, pa novo lime. I zapratite nas na Instagramu. Najbolje otaci. Na tom Instagramu da malo obuđimo. A imate i naše Instagrame, tako da tako birajte. Tako je, Koga god vi želite. Koga god vi želite. Tako da volimo vas puno. Uskoro pesmica. Uskoro pesmica. Aj, društvo! Uživajte. Ćao. Ćao. Instagram ljubav.